Meni je neudobno na stalku, brate, ali ajde. Jako je neudobno u ovome, jer nekako se mi je nekako onako, sad ćemo se uštigljeno, tako da lakše mi idem da se obučem u neku duksericu, u nekim trenerkama, tako da idem časkom da se obučem, okej? Okay? What the fuck? Nađa sam legit mislio da je neko u sobi, gunem ti. Kako je? Jeza, kune. Tera, kako ovo? Koliko sam se istripao, brat. Još ja gledam koji vidim ja kako je ovo obmana, džukelo jedna. Tera, ispadamo glupi, brat. Gledaj ovo. Denekama, tako da idem časkom da se obučim, okej? Okej? Sad sam u duksevici. A ono malo prije, to je bio moj brat, blizanac. Ima iste stvari kao ja. Šta je bilo, imaš neki problem? Ja ne moram pura šta radi tu. Bio moj brat, blizanac, ima iste stvari kao ja. Šta je bilo, imaš neki problem? Da. Da. No beži ti beži. U svakom slučaju. Ajmo da sređamo. Spremni smo, okej? Kako mu doletilo, brat? Prvo sve da se pogasi. Shut down. Ja, i shut down to. I HDMI 1, njegovit. Brate, debug na aparatima! bolje da... Bukvalno. To je to, nema ga. Ugašeno, okej, okay, ugašena su sva tri kompjutera. To je dva kompjutera i jedan Sony. Sada možete me vidjeti kako radim, okej? Okay? Znači, prvo što radimo odavde...